Sad na ostavim za iče, nije bilo kod kući. Nisam čuči, sam gledala. I sad na ostavim se odmah pita i kaže, imalo opravdanje sam. Nema čeva, ne. Šta će opravdanje, pa nisi. Pa bila zdrava, ja sam si nišla na svim sramu svaki dan. Upoli, pečem reci izgubla, svoj cel da to robila. Ima mi sad neka misala da bila. To je katastrofa, ja kaže. Mene nije... Ja sam rekla svom mamiru, ja ću izjaviti, ja sam ošla, bolesna sam žena. Prodat ću bubrek. Pa ću svoj sam ove 3 godine da idi. Ma dobro, ja da mi je onaj... Digla kredit, uzela ta kola, 1500 maraka, svaki mjesec ona dobije invalidnine 240 maraka, 245. I odmah za prizmi daju 200 maraka. Ja moram je bus. Moram. Ona neće ukrašo, ja bi volio da ona ide... Ja, da vi nju samo vidite, da vi nju vidite kako je to dijete. I šta je problem sa srcem, možda slovo, šta je najveći problem? Znaš u čemu je problem, da ti kaži. Ja sam pričala jedno da sam je rodila mrtva. I ona je krenula u prvi razred, ona je kasna rodila. I u prvi razred kreni u školu. Kad je krenula prvi razred u školu, kaže meni Hanifa pedagogica, Sabira, vodi je doktor. U mojeg razreda, odvela sam. Kaže, mora dijete ići na terapije, na rodilje. Vodla je 6 mjeseci, ništa ne uspijela. Hajka je za sencu, ja gledam sencu, kaže on meni, doktor Ovića Ušeća. Kaže, majka, bi li mogli doći za jednu sedmicu dana ovdje? Ali mi je žena bila u susret, izašla iz medokla žena, išla i ona na komisiju za sencu. Kaže ona meni, sad bi ako mogli za 15 dana, kaže, ja ću ok, doći pa ću ja te doček, makar da je smarati 15 za godinu. I odino mi je, on je došao, soba je bila sva ukovana nekim u dekana. I tamo on nešto pregleda, snima, kaže on meni, fin momak. Kaže on, majko, moram ti reći nešto, šta je s djetom? I ovako gledam, šta je sine? Kaže, mora ona nos slušne aparate, dva slušna aparata. Ona gubi sluh. Reku, kako ona čuje, moja Selma? Čuje kad avion ide, ona kaže, mama jedno ide avion, čuj mama aviona. Kaže, a kad pođe se kao ovako gušvi, i dare na se cije pa sve. Kaže, tad ona gubi slu, ona na momente, sad čuje, sad ne čuje. Ona je 99%. Ne čuje, gubi taj slu. Ona sad čuje, sad ne čuje. Kako živite? Niko. Ja ne znam, od čega živite? Eto od čega, eto vidiš kako. Neka na faka dovede, ja odim dolu doboje. Imaju oni kontejner, ja to berim. Srbi, dadnu mu harike, dadnu mu... Radi ko Srba.
haljinke mi dadnu, eto. Iz Teslića jedna Srpkinja isto ima svoju poljoprivrednu apoteku i ona mu je isto skupla curci mi haljinke. Kako loše zrak? Nikako. Eno papir, svi. Mene, da ti pravo kaže, mene strao ti doktor. Nisam nikad bio. Nikad nije bio. Ja sam bila eto na intenzivnu. Pa mi još lijepo jasko. Ja kad panim, ja sam problem. Ja sam moja. Ne vidim naoko, znaš. Ono, ja kad se izgubim, ja sam samo okra. Jel su to stresovi? Doktori, ja nju vodila, ja sam nju bila vodila prvi, drugi, treći razred. Ja nju odvedem u medak u školu. Ona u razredu, a mene hitna dođe kume. Ja panim onda. Ja nju ako ne odvedem u školu, ona se dao i meni žao. Ja. To je ta. A što ga ba Selma rekli, dragi mu, Allah, kao... bi ga ja nazvao, on drži dar Maron i neki pomognu ovako kad bitre dujdu, Ramazan, Bajram... Mi smo došli u ukratku da vam se vam kaže, znači, na zati vaš iste kod nas vidi u srijedu, yeah. Pa smo malo pričali, znamo prilike vašu situaciju, ispustila je zati našim sastanku, mi smo donijeli odluku da vam pomogu malo u podmjer, znači, yeah. Mi smo dovukli vama podmjere, da se pomognete. Pravi živi bilo. Za početa, pa četi za neki naredni period šta ćemo dalje i kako. Pravi živi bili. Dragi Allah, kud vas hodali, Allah vas čuo. Eto, uglavnom, koliko zahvaljujući našim, znači, članom, našim donatorima, mi smo to uspjeli skupiti. Hvala vama, podmir ima tu i brašna, i ulja, i šećera, i kafe, i testerina, znači, ima, znači, najbitnije stvari. Dragi živi bili i uvijek pomagali. Ništa, uglavnom neću vama tu da iznesemo sva bude. Ja. Mi smo glavno snimili vašu priču, otprilike znamo da možemo pokazati medijima i ljudima, svima. Da ljudi vide kako živite, pa će se naći češki dobri ljudi koji će vas doći obić i pomoć. Ja sam bolesna, ali evo sutra se potpisuje. Ja ću prodat svoj bubrek, bilo kakav ti je svoj, ja ću prodat za moje dijete ide u školu. Da je vidi želju nešto ispunim, ja. Jer ona ne može drugu želju, već šta ima drugu želju. A jasko imam sine svjedokenu trgovina koji, da ja nemam evo gram brašna, ona ušto upre očima. Ja njoj moram. Ona polupa po trgovini, ona prevrće, ona je lijepa, ona je čuca izmišljena. Ona sama sebe ne zna okupat, sama se ne zna koso prav, sve jo. Ništa. Ako ja noćas popijem lijekove, ja za smirenje pijem troje lijekove. Sad moram opet ići, opet sad me slali da idem u bolnicu na neuropsijatriku. Ja sam obolio najviše zbog crci. Kad, eto, vidiš u kojem smo vijeku da nema mašine. Pa me svako vidiš. Nema mašine. Evo ovo, ostalo mi od djevera, umro mi djeve, ostalo neke daske. I čovjek kaže, hajde sam brana pravi. I čovjek o sebe, eto. Hvala, hvala. Da mi se... Pomoži svakom svojim.
Duša će žijom proći. I na ovom svijetu i na ovom. Rano smo se rastavili. See you.